škole su naše velike, tako da ćemo sve mere preduzeti da učenici budu, ukoliko naravno dođe do ispita, da budu sigurni. Pretpostavljam da će biti po učionicama kako bi se ispoštovala i udaljenost između đaka. Imamo dovoljno i nastavnika u Srbiji i u Nišu koji mogu dežurati učenicima, jer ovaj ispit je zaista od velikog značaja, ali ima još vremena do juna da kada ćemo dobiti konkretnije informacije i naravno ono što je u interesu svih nas i države, to je bezbednost naših i zdravlje naših učenika.